Ognjene, kako ti uspeva da iz emisije u emisiji iz nedelje u nedelju uvek doneseš neku ekskluzivu i uvek progovoriš o onim najaktualnijim temama i kako nagovoriš ljudi da baš kod tebe prokomentarišu neke teme koje su najaktualnije? Pa nemam pojma, nekim nemam pojma. Pa dobro, postavka je da se mi pre svega dobro zabavimo i da kažemo ono što najbitnije. Sad, obično kad ponese atmosfera i kada, dobro, nešta zavisi i šta se kome deša i kakva je trenutna situacija i kod svakog od gostiju po na osobi, kako mi napravimo atmosferu u studiju. I onda se tako desi da, znaš, krenu stvari se otvaraju. Mislim da su nekako kolege najnestrpljivije bile kad je bila gost Ana Sević koja se prvi put javno oglasila u celoj situaciji. Kakva je emocija tad sa sagovornikom? Pa dobro, to su specifične stvari. Meni se Ana sama javila, naravno u nebeloj situaciji da žele da se obrati. Ona ima poverenje u mene, živa reč, ipak živa reč, moja emisija ide uživo i onda tu nije bilo u situaciji sigurno da je neko prekida, montira ili nešto drugo pravi. Ja volim da ljudi kažu šta imaju, ja pitam šta ja imam. To je jedna još uvijek vrlo specifična, delikatna situacija za ljude koji su meni jako dragi, naročito kao što je Darko Lazić i nešto mnogo se tu napravi negativnih stvari, informacija i bolje da svako kaže u nekom trenutku šta misli, šta mu je na srcu, kad već se o tome piše ili razapinje ili često stavljaju reči koje neko nije izgovorio. A koliko ti onda drago bude kad otvoriš radnom portale novine i vidiš da je tvoja emisija preplavila sve portale, sve medije, sve naslovne strane? Pa dobro, naravno, bude mi drago, znači da smo radili dobar posao, novinarski dobar, da smo uboli taj trenutak, nema tih trenutaka baš uvek i svaki put, ali se ja zato trudim da mešamo. Evo, večeras će biti jedna vrlo kvalitetna ekipa, ljudi koji su sjajni za zabavu, koji imaju što da kažu, to je više ovi svete glume, a malo je muzike, imamo povratnicu Jovanu, tako da mislim da će biti zanimljivo ljudima da čuju i vide ono što smo spremili.